Jel uključen? Dobro. Dobro večer svima. Ja se zahvaljujem svima koji su došli, koji su prisutni ovdje. Ima nas mnogo više u Grabovcu, u većem broju, to je pokazali su prethodni izbori, nego što smo sad prisutni. Neki iz straha nisu prisutni, neki zbog radnih mjesta, jer su ucijenjeni, ali mi je drago sve što je prisutno, što je došlo, imat ćemo to u budućnosti u vidu. Znači, mi smo se skupili večeras, da Grabovcu prezentujemo naše selo, šta nas čeka u budućnosti, i šta možda očekujemo, Bože zdravlja, da dođemo što više na vlast, pa i na kraju na vlast je celokupno. Celokupno, tako je, Vlado. Tako da bih želeo svima da se zahvalim i našim gostima i predstavnicima Srpske radikalne stranke, tako da ćemo u budućnosti svi zajedno samo moći da doprinesemo boljitku i sela, i državi, i svima ostalima. Sada bih dao riječ Draganu Mladenoviću, toliko od mene da vas samo pozdravim. Draganu Mladenoviću da nam predstavi naše prijatelje, dragi i predstavnici. Hvala. Pa, ja pre svega želim da se zahvalim također predsjedniku i svima vama što ste prisutni. Želim da pozdravim sve prisutne. Sa moje leve strane je gospodin Božić Miroslav, predsjednik opštinskog odbora. Pozdrav. Tu je sa nama večeras predsjednik gradskog odbora i kandidat naše stranke za gradonačelnika Beograda i nadamo se da će biti gospodin Miljan Damjanović, znači narodni poslanik. Sa nama je također jedna lepa dama, gospođica Vesna Petrović. Danica. Danica Petrović. Danica Petrović, koju želim da pozdravite, završila je političke nauke i očekuje se od nje da mnogo doprinese našoj stranci i nama treba mladi ljudi, takvi kadrovi, jer druge partije školuju tu te funkcije. Također mi smo dobili to besplatno, znači školovana je i očekujemo mnogo nje, ona je kandidat za gradskog odbornika. Želim da je pozdravite i ja se nadam da ćemo uspjeti, obzirom kada dođe u Obrenovac neko sa drugog pola, mi imamo tu uspeha i nadam se da je u budući dolaziš i da uspemo na ovim izborima sa 14-15%. A šta hoćeš da kažeš, ima puno neženja, šta? Pa, ima i toga. A ne znam kako je ovo rekao suprotno pola, kad dođe da dolazi ponovo je. I uvek da dolazi. Sa nama je gospodin Topalović, koga vi svi dobro znate, on je dugo bio na našoj teritoriji i ja mislim to je zajednička teritorija Obrenovca i Beograda i Čukarice i on se ne odvaja, gledamo da spojimo Čukaricu i Obrenovac, ali Bariš bi mogli nekako i da odvojimo, ali ovo ne možemo, znači ostaće tu i želim da veliki pozdrav i želim da budu došticu. Sada dajem reč gospodinu Božiću, izvolite. Božiću. Dobro večer, Grabovac. Pomaže Bog. Dobro večer, gospodine, dobro vam došlo. Braćo i sestre, kako ste? Ste dobro? A bit će bolje kad dođemo do vlast. Da će Bog. Evo ovako, skupili smo se večeras da malo proceskamo, popričamo. Mi ćemo u kratkim crtama pokušati da vam objasnimo koji su nam ciljevi za predstojeće beogradske izbore, kako smo se spremili i šta ćemo da uradimo ukoliko nam vi ukažete poverenje na predstojećim izborima. To je normalno. Na samom početku moram da vas pozovem da izađete u što većem broju na glasanje, da pozovete prijatelje, drugove, rodbinu, komšije. 4. marta zaokružite broj 2 lista Srpska radikalna stranka dr. Vojislav Šešelj. Hvala vam. Kao što ste čuli u najavi Dragana Mladenovića, s nama je večeras prisutan i predsjednik Beogradskog okružnog odbora Srpske radikalne stranke i ujedno kandidat Srpske radikalne stranke za gradonačelnika grada Beograda Miljan Damjanović. Nema puno o njemu da se priča, bukvalno radikalsko dete iz mlađih dana je ušao u stranku, krenio kao aktivista, kao što smo svi mi imali taj neki put ka usponu i vrhu.
Pored toga se školovao, učio rad u stranci, dogurao je do predsjednika okružnog odbora, član predsjedničkog kolegijuma, član centralne uprave, znači sve moguće funkcije, gdje se mogu ogrebati, ogrebao se. Šalu na stranu, evidentno je, a morate i vi da shvatite, da je ipak budućnost Srpske radikalne stranke na mladim ljudima. Ima nas još poneki stari koji smo zaostali, ali naravno, poput naše Danice, Miljana, to je budućnost Topalovića. Srpske radikalne stranke. Da, izvinjam se, Zdravko Topalović se zaboravio. Dobro, ne mogu zameriti. Ovo je samo jedan mali deo koji vi vidite, a bilo bi dobro da uzmete, da pročitate listu svih kandidata Srpske radikalne stranke za beogradske izbore, da vidite da smo upravo izašli sa izuzetno mladim timom, školovani ljudi, časni, čestiti i pošteni. U kom smislu? Pa nisu stigli ni da se pokvare. Nažalost, nismo nikad bili na vlasti. Predsjednik stranke i kompletna Srpska radikalna stranka upravo je dala priliku tim mladim ljudima da se dokazuju, da promovišu Srpsku radikalnu stranku na svakom polju. I mi u njih ne sumnjamo i naše samo ostaje to da se organizujemo, da zabeležimo što bolje izborne rezultate, a što se tiče njihovog rada, oni će pokazati koliko vrede. Što se tiče samih izbornih rezultata, naravno, mi ne možemo, iluzorno bi bilo da pričamo sada unapred o tome, ali borit ćemo se za svaki glas, jasno, i morate da shvatite jednu vrlo bitnu stvar. Nas su tokom niz godina upećivali i kritikovali kako mi nećemo vlast. To nije tačno. Mi smo jasno doneli odluku, Srpska radikalna stranka hoće vlast na svim nivoima. Kako na lokalu što se tiče opština, grada, pa i republike. Naravno, tu smo malo skeptični, moramo da biramo s kime ćemo da pravimo koaliciju. Ne možemo da pravimo koalicioni sporazum sa neprijateljima Srbije, sa građanima Srbije. Ali bitno je da mi dobijemo određen broj glasova, da uđemo u strukturu vlasti za grad Beograd. I to da vam napomenem, i opštinski odbor Srpske radikalne stranke Obrenovac dao je svoje kandidate koji će, Bože zdravlja, ako dobijemo dobar broj glasova, koji će upravo da predstavljaju Obrenovac na nivou grada Beograda i koji će zajedno sa Miljanom Domjanovićem da se bore ne samo za centralne beogradske opštine, dve, tri, kao što su radili dosovski režimi, kao što radi Aleksandar Vučić, napredna stranka i okolicija oko njega, nego moramo da bacimo akcenat na sva naselja, na sve beogradske opštine. Grabovac je deo Beograda, Stubljene su deo Beograda i tako dalje, da ne nabraja. Naravno, u svakom naselju, u svakom selu, pa i u vašem, ima sijaset problema. Muke, nezaposlenost, teško se živi, nama je to svima jasno. Upravo iz razloga toga i izaći ćemo sa jednim decidnim programom šta ćemo mi uraditi ukoliko dođemo na vlast Beogradske skupštine i grada Beograda. Imamo dosta tačaka, ja neću mnogo da duljim, ima dosta govornika, ja ću samo u načelu da vam napomenem ono što je najvitalnije, ono zašto ćemo da se najviše zalažemo, da bi vi znali i prepoznali sebe u toj priči i naravno da nam date glas. Ovdje u ovim prostorima oko Obrenovca, znate sami da je to poljoprivredni kraj, situacija u poljoprivredi je katastrofalna, to ne mora niko da vam priča, svjesni ste svega toga. Mi smo jasno izbacili program oko poljoprivrede, dobit ćete naše flajere, uzmite, pročitajte i vidjet ćete zašto se mi zalažemo. Pored toga,
imamo još jedan veliki problem koji tišti naše građane, kako Grabovca, Obrenovca, Beograda, tako i svih građana Republike Srbije. U pitanju je legalizacija podnetih zahteva za nelegalno izgrađene kuće. Nažalost, ministar Zorana Mihajlović, kad je pravila program legalizacije, obećali su čvrsto da će za godinu i pol dana da reše kompletnu situaciju oko nelegalno izgrađenih objekata. Prošlo je više od dve godine, oni su svega 1,5% tih predmeta obradili. Mi smo proračunali, u Beogradu ima više od 300.000 podnetih zahteva, njihovim kapacitetom treba će im barem 100 godina da reše legalizacije. Srpska radikalna stranka je izašla sa jasnim programom što se tiče legalizacije. Mi garantujemo kroz naš program da bi u roku dve godine završili proces legalizacije svih podnetih predmeta, zahteva za legalizaciju, i naravno ja nisam mogao da vam kažem zvanično broj, jer svakodnevno stižu zahtevi i svakodnevno se to uvećava. Da vam ne pričam o infrastrukturi, o svim ostalim radovima, znate sami, imamo na Obrenovačkoj opštini, nažalost, imamo naselja koje još nemaju ni vodu, a o kanalizaciji da ni ne pričamo. To su sve stvari za koje ćemo mi da se zalažemo. Jedna od isto bitnih stvari, bacili smo akcenat na ovu priču oko toplovoda. Mi se slažemo, i to je dobro, što sa termoelektrane ide toplovod na Novi Beograd. To je dobar projekat i nemamo ništa protiv toga. Ali mislim da bi bilo dobro i kvalitetno za sve građane opštine Obrenovac da se prvo mi snabdemo ovde sa toplom vodom i sa grejanjem, pa onda nek ide za Beograd. To su otprilike, moram da vam napomenem još jednu vrlo bitnu stvar, da možete da razlučite. Mi jesmo trenutno u koaliciji sa vladajućim režimom napredne stranke i opozicionih, to jest nekih koalicijnih njihovih partnera u opštini Obrenovac. Ali morate da shvatite da je to toliko minijaturno, mi u stvari samo participiramo u vlasti opštine Obrenovac. Dobili smo samo jedno odeljenje, odeljenje socijalne politike, i baš upravo ovde koji sedi naš predstavnik je Dragan Mladenović, koji je zadužen za tu problematiku socijalnog pitanja na nivou opštine Obrenovac. Mladenović to dosta dobro radi, međutim i on je tu sputan, nažalost. Toliko je mali budžet odvojen za socijalna pitanja da je to neverovatno. Mnogo više se odvaja para iz budžeta za koje kakve nevladine organizacije, za koje kakve druge gluposti, a ono što je najbitnije, uskraćuje se novac. Socijalna pitanja, razvoj poljoprivrede i tako dalje, i tako dalje. Ima mnogo toga, eto, ja bi toliko, neću mnogo da vas davim, imamo još dosta govornika, hvala vam svima i pozivam vas još jedan put. Izađite na glasanje, pozovite svoje najbliže 4. marta broj 2, Srpska radikalna stranka, dr. Vojislav Šešelj. Hvala. Zahvaljujem gospodinu Božiću. Sada dajem reč Danici. Izvolite, Danici. Hvala. Dame i gospodo, dobroveče, i pre svega ja bih da se predstavim. Moje ime je Danica Petrović, imam 23 godine, iz Beograda sam i odnedavno sam diplomirani politikolog za međunarodne odnose. Moja želja je da ostanem u Beogradu, u Srbiji, da nastavim ovde da se školujem, da se usavršavam, da osnujem porodicu i da doprinesem da Beograd postane atraktivna destinacija ne samo za turiste ili migrante, već i za sve žitelje ovog grada, prvenstveno za mlade ljude koji zaslužuju dostojanstven i prosperitetan život. Tako da Beograd je dužan da brine o svojim građanima, jer ljudi su naš najveći kapital. Nažalost, i sami ste svesni činjenice da sve veći broj mladih ljudi napušta Srbiju u potrazi za znanjem i boljim životom. Njihovi motivi za tu, rekla bih, tužnu, ali u izuzetnim slučajevima nužnu
odluku su nezadovoljstvo ekonomskom i političkom situacijom. Ja neretko čujem od svojih vršnjaka i od svojih kolega da ih Beograd guši, da su nezadovoljni, da ne mogu, da nemaju šansu za napredak, da ne mogu da se zaposlu ukoliko nemaju jake rođačke ili političke veze, da kako bi izbegli da ih roditelji ili babe i dede izdržavaju od plata i penzija, žele da se odsele, da promene mesto stanovanja u potrazi za boljim životom, da mogu poetski da se izrazim, pronađu svoju sreću pod suncem tuđeg neba. Ja sam mišljenja da to sunce ne greje kao naše. I zato želim sa vama da podelim svoj primer i svoje razloge za poklanjanje poverenja Srpskoj radikalnoj stranci. Iako sam imala priliku da upišem studiju u inostranstvu po završetku gimnazije, izabrala sam da ostanem ovde u Beogradu jer Beograd je moj grad i smatram da on ima mnogo toga da ponudi. I ne bih mogla da zamislim svoj život ni na jednom drugom mestu i ne želim da ga zamislim. I meni se kao budućem studentu političkih nauka učinilo logičnim da ukoliko ću već ovde studirati političke nauke, ostanem ovde da oslušnem puls naroda, da opipavam situaciju na terenu kako bih mogla u nekoj budućnosti da doprinesem njenom boljitku i da, ako ničim drugim, svojim primerom pokažem da u ovom Beogradu itekako ima mesta za mlade ljude koji su vredni. I upravo je to ono što sam prepoznala kod Srpske radikalne stranke. Zato sam se pre nekoliko godina priključila radu svog opštinskog odbora, opštinskom odboru Novi Beograd, i od tada sam aktivni član Srpske radikalne stranke. Kroz tih nekoliko godina sam imala prilike da vidim da se povećava broj mladih i obrazovanih ljudi koji pristupaju pre svega iz ideoloških razloga, a da potom svojim trudom i svojom marljivošću doprinose i samom radu stranke i Beogradu, radikalno boljem Beogradu, pa samim tim i Srbiji. Jer za razliku od drugih stranaka, Srpska radikalna stranka ima sluha za svoju omladinu i za njene potrebe. O tome svedoči i ova inicijativa za predstojeće izbore o besplatnim treninzima i besplatnom prostoru za trening za decu i omladinu. I o greškama gradske vlasti i stubovima kampanje i ciljevima generalno Srpske radikalne stranke na predstojećim izborima ja neću pričati, to će pričati moje starije kolege. Ja sam vam se obratila kao mlada osoba koja ima volju, snagu i energiju da nešto promeni, a Srpska radikalna stranka mi svesrdno u tome pomaže. Tako da, za kraj, hvala vam što ste došli, što ste me saslušali, što podržavate program Srpske radikalne stranke i želim da istaknem da ćemo uz zajednički trud i uz vašu podršku učiniti da Beograd postane radikalno bolji. Hvala. Zahvaljujem, Danice. Hvala. Sad reč dajem gospodinu Topaloviću, o njemu neću ništa pričati, svi ga dobro znate, a on će najbolje reći ono šta treba da kaže večeras s vama. Braći i sestre, drago mi da se vidimo u Grabovcu. Što kaže, Mladenović, prošle toliko godina, ali smo sve vreme se viđali i zajedno smo bili što na stranačkim skupovima, što u kreiranju neke ove politike za lokalne izbore, pa evo, dočekali smo u Obrenovcu kako tako i da smo deo te vlasti, do duše participiramo, ali na taj način bar možemo da ih koliko toliko kontrolišemo i koliko toliko i da uradimo nešto za građane Obrenovca. Ja neću neku političku priču, pričali smo o tome već godinama, već hoću o delu programa da vam kaže nešto. Tu je naš kandidat za gradonačelnika, on će mnogo više o tome i reći, jer on predvodi tim koji je oformljen, normalno videli ste i prvi da je lista izuzetno kvalitetna, prvi je profesor dr. Vojislav Šešelj, znači možemo slobodno sada da kažemo istorijska ličnost srpskog naroda, drugi je Miljan kao kandidat za gradonačelnika i poput Danice, a i poput vas ovde domaćina, lista je kombinovana od mladosti i iskustva, dosta je mladih, obrazovanih ljudi, ima i poljoprivrednika i domaćina pravih,
zaposlenih, različite ovaj, i ekonomske strukture i normalno obrazovane. O tome će nešto sigurno više vam i Miljan reći, a u osnovi videli ste sami listu, prepoznali ste tu i dosta imena. Ja bih da popričamo večeras malo i onome od čega vi živite i zapravo čega treba da živimo dalje, a to je nešto po pitanju poljoprivrede i razvoju malih i srednjih preduzeća. Sve ove godine, videli ste sami, unazad 27 godina od 1991. na ovamo, privreda sistematski se uništava, što od stranog faktora uvođenjem ekonomskih sankcija i izolacijom. Od 2000. godine videli ste uz ona obećanja da će doći, to je jedan vaš pokojni Obrenovčanin obećavao, znao sam da Vladan Batić, da će doći 6-7 milijardi za mesec dana, je tako, dva. Od ta posla ništa, normalno, niko neće da zavuče ruku u džep da vam da, da bi bolje živeli, već hoće da uzme. Te privatizacije su donele jednom katastrofalnu situaciju u društvu, 90% ljudi je ostalo bez posla iz ove beogradske privrede, ti ljudi nisu orijentisani na nova radna mesta, prepušteni su sami sebi i onaj koji je imao neko poljoprivredno zemljište i otvorio neko, prijavio neko gazdinstvo, nije mogao da se izbori godinama ni da plaća one poreze i doprinose, a kamoli šta da zaradi, da prehrani svoju porodicu, a kamoli da izađe na tržište i da te svoje proizvode proda. Mi smo i tekako dali važan akcenat na privredu i poljoprivredu, pored ovih komunalnih problema, pre svega legalizacije, gradskog prevoza i ostaloga. Od poljoprivreda znate i sami, oko 2/3 zemljišta u beogradskom ataru je poljoprivredno. Treba razvijati poljoprivredu, što kaže Božić, sigurno ćemo se mnogo više bazirati na rubne opštine poput Obrenovca, Lazarevca, Mladenovca i ove Palilule, Čukarice, gde imamo Sopota, da imamo i seoska područja, jer mi nemamo šta da uradimo na Novom Beogradu, ne na Novom Beogradu, izvinite, na centralnim beogradskim opštinama koji su uglavnom urbanistički kako tako sređeni. Ima i tamo što da se uradi i popravi, ali pre svega u ovim opštinama treba dosta toga uraditi. Što se tiče poljoprivrede, vi ste videli poslednjih par godina, neko od vas je konkurisao za podsticajna sredstva, što u gradu, što u republičkom fondu, agrofondu, nedovoljna su sredstva. Pre svega su nedovoljna sredstva. 2016. na nivou grada Beograda svega 400.000 evra za ceo Beograd je dato za podsticajna sredstva. 2017. godine iznos je bio 1.000.000 evra i pre neki dan, ako ste pažljivo gledali, ako pratite ove priloge sa političke kampanje, odlazeći gradonačelnik Mali izjavio je da će i ove godine biti 115 miliona dinara ili na nivou 1.000.000 evra podsticajna sredstva za 2018. godinu, što mi smatramo krajnje nepovoljno. Mi ćemo se boriti, ako budemo deo gradske vlasti, da se već tamo neke naredne godine iz budžeta preusmere sredstva tamo gde se nenamenski trošila u poljoprivredu i smatramo da bi negde oko 5 miliona evra u toj godini bilo dovoljno da podmiri potrebe Beograđana koji se bave poljoprivredom. Šta nam je cilj? Dosta vas, kažem, radilo je u Bora Kečiću, u Loli, znam, ja sam radio dugo u Loli, znam dosta tu ljudi iz okolina Obrenovca koji su tamo radili, Posavini, nekim drugim preduzećima. Kad ste ostali bez posla, jednostavno znate i sami, uporno ste se prijavljivali na biro, od toga ništa, većina vas ovde 90% radi na minimalnim zaradama. Bukvalno na minimalnim zaradama, ne može čovjek od toga sam da živi, a kamo da prehrani porodicu. Naš je cilj kroz ova podsticajna sredstva da zadržimo ljude na selu, u okolini Beograda, da jedna četvoročlana porodica može da dobije podsticajna sredstva od plastenika, od protivgradne ograde, ako se bavi voćarstvom, ako je zemljište pogno voćarstvom. Ja znam, Grabovac je nekad bio poznat po uzgoju konja, i tekako, bilo nekad. Videli ste da je stočni fond uništen, postoji zabrana držanja stoke u gradskom području, ali oni stalno proširuju to gradsko područje, tako da me ne bi iznenadilo da jednog dana i ovde zabrane, da ljudi ne bi mogli da imaju za neke svoje osnovne potrebe. Kažem, cilj nam je da podstaknemo tu proizvodnju. Beogradski atar, poljoprivrednici iz Beograda mogu da hrane ceo Beograd i mogu da spreče uvoz nekvalitetne hrane koju uvozimo iz Evropske unije. Ne tako, retko, videli ste sami robu pred istek roka, hrane, što je strašno.
da ne pominjem one emulgatori i ostalo. Laž je da Evropska unija ima strože propise po pitanju ekologije, neke da, neke ne, po pitanju hrane. Daću vam primer pijaće vode, da oni imaju, da Srbija ima mnogo strože kriterijume za pijaću vodu neko zemlje zapadne Evrope, jer oni nemaju pijaću vodu, a mi taj resurs kod nas rasipamo. Ali to je neka sad druga priča. Ideja nam je i za vas koji se odlučite da se bavite preduzetništvom, porodičnim preduzećima, malim, srednjim preduzećima, da se daju podsticajna sredstva, ne kao do sada preko gradske uprave davani su ugostiteljima. Čuj, dobiješ ugostitelj tamo kao otvori jedno selo, što je ugostiteljski objekat, i dobije klupe i stolicu u etnom stilu. I stolo. Katastrofa. Znate sam, evo Danica je lepo pričala. Odlučila da ostane u Beogradu. A mi te mlade moramo nečim konkretnim da zadržimo. A evo, znate sami, ne odlaze samo mladi i školovani u inostranstvo. Odlaze na majstori. Nađite mi nekog sad dobrog ovde stolara, strugara, bilo čega, ko zna nešto konkretno da napravi proizvede. Nema, odoši ljudi u inostranstvo. Moramo ih zadržati, moramo kroz razvoj podsticajnih sredstava da omogućimo ljudima da otvore svoje proizvodne radionice, da im pomognemo i da ih uputimo na tržište, ne tamo samo da bi pravili nešto što ne mogu da prodaju. Kroz podsticajne sredstva. To sve mora da prati reforma, a to je sad tema za kolege u našem parlamentu, koji jesu opozicija, i to najglasnija opozicija sa 22 poslanika, jedina opozicija mogu da kažem, pa da predlože nekad i naš daj predlog zakona o reformi i bankarskog i poreskog sistema. Ne mogu porez isto da plaćaju multinacionalne kompanije poput Coca-Cola, poput mobilnih operatera i vi koji imate poljoprivredna gazdinstva u procentu. To je nedopustivo. Tu mora reforma da se izvrši, da vi možete da prve godine imate maksimalno oslobođenje od poreza, da bi stali na noge, da možete nešto da ih proizvodite, da se plasirate na tržište, pa onda kao i svi građani Srbije, da trčite, da platite porez, da imate novca i da zaradite za svoju porodicu, a da zaradite i za državu, kako bi mogla država i da otvori nove vrtiće i škole i neke druge sadržaje. Normalno, o svim ovim efektima pričat ćemo posle izbora. Ja se nadam, to smo svuda obećali, da ćemo odmah posle izbora, ako budemo i deo gradske vlasti, ako ne budemo, doći da porazgovaramo s vama, da imamo gde smo, da evidentiramo tada probleme, da saslušamo vaše predloge, jer vi ste ovde, živite ovde, i da nam date konkretne i vi neke predloge šta bi u tom slučaju mogli da uradimo. Normalno, jedan od naših slogana i parola je da Beograđani žive od svoga rada, uz ovaj program za rješavanje komunalnih problema. Sigurno ćemo se bazirati puno i na razvoju, rekao sam, i preduzetništva, razvoju malih i srednjih preduzeća i poljoprivrede. To je sve i tekako ostvarivo, i uz reformu bankarskog sistema. Nedopustivo je da strane banke koje su ovde ušle privatizacijom i uništavanjem domaćih banaka, sada pod hipotekom imaju celu privredu Srbije. Znači, jednog trenutka bukvalno mogu sav kapital srpske privrede da iznesu napolje, a mi ovdje da ostanemo bukvalno neko roblje. Više o komunalnim problemima, o našem programu, o političkim smernicama čućete od našeg kandidata za gradonačelnika Miljana Damjanovića. Ja vam se zahvaljujem što ste nas saslušali i konkretnim nekim stvarima ćemo i takako popričati. Otvoreni smo s vama i van ove tribine uvek, i u gradskom odboru i ovde preko vašeg opštinskog odbora, da o svemu tome porazgovarate, a ja se iskreno nadam da ćete posle ove tribine i Mladenovića ovde da ostite jedno pola sata da porazgovarate šta bi još moglo da se uradi u opštini. Ja vam se zahvaljujem. Zahvaljujem gospodinu Topaloviću. Sada će nam se predstaviti kandidat za gradonačelnika, gospodin Miljan, pa želim jedan veliki aplauz. Poštovani prijatelji, sa radošću želim da vas obavestim da smo prvi deo kampanje, ove beogradske kampanje, uspešno završili. Drugi smo uspeli da prikupimo potpise, dobili smo broj 2 ispred svih onih lista za koje kažu da su favoriti. Predali smo pre i Socijalističke partije Srbije, i Demokratske stranke, i Dragana Đilasa, i mnogih drugih koji su
na vlasti u Srbiji samo u različitim vremenskim periodima već više od 20 godina. Naš cilj je da i nakon izbora budemo drugi. Nije lako. Ali to je jedino moguće ukoliko verujemo prvo u sebe, u naš program, u našu energiju, u našeg predsjednika stranke koji je preuzeo odgovornost da bude nosilac liste i ako sa hrabrošću izađemo na teren, jer sam čuo da ima i onih koji su bili zastrašivani, da se kaže da je ovo odsudni moment, da se podigne glas i da se dovedu ljudi na koje se može računati i ljudi koji će rešavati probleme. O cenzusu se više ne razgovara, ne dovodimo ga u pitanje. Ja vam sad garantujem da je to svršen čin. Naš sledeći cilj je dvocifren rezultat. Dobili smo istraživanja pre neki 2-3 dana i rejting stranke je drastično skočio. I juče je predsednik stranke, čini mi se i danas, izašlo u jednom listu Alo, dao izjavu da očekuje minimum 10%, a ja vam kažem da o procentima ne bih volio da razgovaram, dovoljno je da glasa samo onoliko ljudi koliko je nezadovoljno ovom sadašnjem vlašću i onoliko ljudi koliko je bilo nezadovoljno onim prethodnim režimima. Za nas dovoljno. Šta je drugo što sa sigurnošću mogu da vam obećam? I zaista očekujem da svojim komšijama to prenesete. Za razliku od sadašnjih, a i prethodnih, jer nema velike razlike, ovi sada na gradu su preobučene demokrate. I Dragan Đilas, i Siniša Mali, i Đilasovi, Dinkićevi kadrovi, i kadrovi iz Đinđićeve epohe, samo su promenili člansku kartu. Narav i karakter je ostao isti. Znate kako se kaže? Vuk dlaku menja, ali ćud nikada. Ono što sa sigurnošću možemo da tvrdimo, a to je da onog momenta kada napravimo rezultat dostojan Srpskoj radikalnoj stranci i ljudima koje predstavljaju, izborimo se za gradsku vlast, svi ljudi koji budu u našem timu mogu da zaborave na radno vreme od 8 do 4. Svakog dana i od prvog dana bit će u obavezi, pogotovo oni koji će biti na političkim funkcijama, da upravo kao što je Vojislav Šešelj iz Rakovice krenuo 91. da prima građane i da dođe ovde pred građane i da kaže budžet u ovom sekretarijatu je toliki, izvolite, dajte vi prioritete za rešavanje. Ali da ne možete onda nam kažete što nam sve niste rešili. Nego, ovo je bio prioritet, toliko para ima, to rešavamo za prvu godinu. Mi se i po tome razlikujemo od drugih predstavnika stranka koji kad zasednu u fotelje, dopadne im se vozikanje u službenim automobilima i preko noći kravata i odelo promeni čoveka. Kod nas će biti svako sankcionisan i promenjen ko bude zatvorio vrata običnom čoveku. Srpska radikalna stranka je oduvek predstavljala običan narod u parlamentu. Od Nikole Pašića do danas. I mi smo bili taj glas ojađenog naroda. Jer upravo na našoj listi su obični ljudi. I potpuno je nebitno da li su te ljudi VKV majstori ili doktori nauka, njih vezuje jedno isto. A to je čestitost, poštenje i verovanje u ideologiju srpskog nacionalizma. Ono sa čim izlazimo jeste da rešavamo probleme koje smo od vas čuli na terenu da su najveći. Svaki roditelj ima problem sa vrtićem, sa upisom svoje dece u vrtiće. Svako od nas svakodnevno ima problem sa gradskim saobraćajnim prevozom. Svako od nas svakodnevno ima problem da nema kome da se obrati i neće da ga čuje. I svako od nas ima problem
da gde god dođemo, a to vam je valjda poznato, prebacuju nas iz kancelarije u kancelariju i kažu, nije naša nadležnost, idi u sobu broj 2. Siđi, sprati ispod. Dođi sutra ili otišao na teren. Mi možemo da garantujemo samo za naše kadrove. Ja ne mogu da znam kako će biti i ko će nam biti koalicioni partneri. Kamo lepe sreće da mi možemo natpolovično uzeti broj glasova. Onda bi vam garantovao za sve kandidate Srpske radikalne stranke koji će biti u gradskoj vlasti. Ali lično vam obećavam uz podršku Vojislava Šešelja da ćemo svakog našeg prvo razguliti iz naših redova ko ne bude radio u interesu naših sugrađana. A kao dokaz tome, ukoliko, u šta ne sumnjam, napravimo dobar rezultat i stvori se situacija da budemo deo gradske vlasti, prvo ćemo obići sve mesne zajednice, ne u Obrenovcu, nego u čitavom Beogradu, ali nakon radnog vremena. Za vreme radnog vremena mora da se primaju građani, nakon radnog vremena moraju ovakvi razgovori. Ako se vremena ima kad je kampanja da se dođe uveče, e morat će kampanja da bude i naredne 4 godine dok smo u vlasti. I samo ko onaj bude imao energiju, želju i volju, moći će da očekuje da bude na političkim funkcijama u gradu. Zato što je sva vlast, nažalost, danas koncentrisana u gradu, jer su većinom nadležnosti opština oduzete i vi to dobro znate. Mi ne obećavamo velike projekte. Znamo da Beograd ima razvojne programe i to je lepo. Beograd na vodi je bio jedan od projekata Srpske radikalne stranke koji je promovisan još davne 2004. godine. Ali to je projekat koji je postojao još od 60. godina. I nemamo mi ništa protiv, mi smo se zalagali. Drago nam je kad naši protivnici prihvate ono što je dobro od Srpske radikalne stranke. Ali mi kažemo drugu stvar. Pre nego što skočiš, reci hop. A to je, prvo gospodo moraju da se reše u čitavom Beogradu kanalizacione i vodovodne mreže. Svuda, a najveći problem je u Lazarevcu, pa imamo i ovde, pa imamo i u Surčinu, jesu problemi određenih fabrika kojim se moraju dislocirati jer nisu u industrijskoj zoni, jer zagađuju našu životnu sredinu, jer nam deca oboljevaju. Ali, nažalost, korupcija je toliko ukorenjena u gradskoj upravi da je svako gde je hteo dobio i pravio šta god je hteo. I koliko god nekome smešno zvučala juče izjava lidera Srpske radikalne stranke da mi prvo mora da se izborimo za čistu pijaću vodu, to je istina. Jer oni koji zarađuju na naše muci milione potrebni su podređenim standardima i da imaju filtere. Potrebni su i svoje radnike da plaćaju shodno koliko rade i doprinose im njihovom ukupnom godišnjem saldu. To su stvari oko koji ćemo se mi boriti. Mogu ja sad vama ovde da pričam i o našem projektu koji postoji već 10 godina, tad je bio Topalović, ja mislim i gradski odbornik, i projekat metroa, i projekat, imamo razne projekte, ali mi smo se nadali za svo ovo vreme da će se to do sad rešiti, ove osnovne stvari. Osnovne stvari od kojih običan narod može da živi. Osnovne stvari zbog kojih neće odlaziti narod sa sela. Pazite, opet kažu, mi nudimo jednostavna rešenja. Pa jednostavna rešenja su najbolje rešenja. Mi smo danas obišli Lazarevac i Barajevo. Jedan od gorućih problema Lazarevca i Barajeva jeste saobraćena infrastruktura ka Beogradu. Vi imate tu da prolazi pruga, vozna pruga. Evo, mi ćemo prvo insistirati i u prvoj godini naše vlasti. To je sada deo pruge, ako se ne varam, koji je 100 km na sat. Rešiti tako što će se napraviti da li Beovoz, Lazarevac voz, Barajevo voz, neka krste kako hoće. Ali ćemo na taj način omogućiti studentima, radnicima iz Lazarevca, iz Barajeva, da za 15-20 minuta putu u centru Beograda, pa da njihovi roditelji ne moraju da plaćaju stanarine
i zakup stanova po Beogradu, jer im deca studiraju. Na taj način će oni uštediti velika sredstva i ostaće u svojim mestima. O poljoprivredi je govorio gospodin Topalović. Zaista su sredstva minorna. Ako vidimo koliko se odvaja sredstava za saobraćaj, za GSP, četvrtina budžeta, zato što je neko napravio kriminalan ugovor sa Apeksom, pa nam 91,5% na godišnjem nivou od ukupnih prihoda GSP odlazi fantomskoj firmi u Turskoj. I ne raskida se taj ugovor i niko ne odgovara. Ne, to nešto što je frapantno. Mi ćemo po cenu da država mora da plaća penale, zatražiti da se taj ugovor odmah raskine. Zašto? Zato što je to jedni način da onda to javno preduzeće poče da bude, da radi i da živi od svog rada, da bude rentabilno i da kroz 2-3 godine može da obnavlja svoj vozni park. Kažu, problem je samo 20% Beograđana plaća karte u gradskom prevozu. Nikada Srpska radikalna stranka nije pozivala narod da ne plaća nešto. Ja se vozim svakodnevno gradskim saobraćajnim prevozom. Ali je ono, cena koja je određena, a kvalitet usluge koje dobijamo od GSP-a je nedopustiv. Autobusi se svakodnevno kvare. Laž je da izlazi 1200 autobusa kako javlja jedna televizija svako jutro. Maksimum vozila koji izađe je 660. 660. Zamislite 660 vozila na ovoliku metropolu. Na 17 opština. A isto tako ne čude svaki treći dan natpisi u medijima da se ili, da li se ili upalio autobus, ili se pokvario, ili su se sudarili, a sudarili se nisu zbog greške vozača. I to treba da znate. Nego zbog zastarelih kočenih sistema. 2 godine nije stigao ni jedan jedini rezervni deo u GSP. A čak da bi oterali radnike GSP, vozača, sa šestočasovnog radnog vremena povećali su im na 8 sati. A to je zakonski je zabranjeno. Profesionalni vozač koji u saobraćaju svakog dana mora da se vrati ta odluka na 6 sati. To su stvari koje nas svakodnevno okupiraju. I to ćemo mi rešavati i za to ćemo se mi boriti. Neka drugi obećavaju i mostove poput Đilasa, pa evo sad još 10 godina neće biti gotovi pristupni putevi. 3 puta će nas taj most koštati skuplje od ovog kineskog. I svi ti projekti koji su upravljeni pred neke izbore da bi jel te se slikali i dobili glas više. Niko od nas nije i protiv onih svetiljki od oktobra meseca kad su počeli da kače i dobih danas jedno pitanje neki, ja mislim da je list svedok čini mi se pa možete da kupite sutra i treće pitanje je bilo da li ćete i vi kačiti svetiljke u oktobru mesecu. A ja sam ovako odgovorio. Ako mi budemo deo vlasti, a ako budemo stožer vlasti, mi ćemo u svaku kancelariju gradske uprave okačiti zidni kalendar i zaokružiti im da je kraj kalendarske godine 31. decembar. I da moraju da donose odluke u skladu sa kalendarom. Jer je zaista potpuno ludilo da se troše tolika sredstva na neke stvari zbog koji kažu oni na taj način privlači turiste. Zar zaista neko misli da smo mi toliko ludi i da ćemo da poverujemo u činjenicu da ako okačite u oktobru mjesecu će doći turisti iz Rusije i Kine, iz Italije i Španije. Znate, oni nikada nisu videli svetiljke na svojim trgovima. Zar zaista neko misli da ćete raspevanom fontanom koje ne možete pritom ni da priđete privući turiste iz Barcelone, Madrida, Portugala i velikih gradova širom Evrope i sveta. Pre mi se čini da ćemo i privući turiste da slikaju stari železnički most koji je za vreme Drugog svjetskog rata napravljen samo za tadašnje svrhe, a danas je jedan od prioritetnih mostova. Pa da slikaju to čudo kako je opstalo ovolike godine. Ili Pančevački most koji se samo ne uruši.
ili da ih dovedemo da vide kako na samo 6 km od Knez Mihajlove u naseljima Ovča, Borča, Kotež, Krnjača ne postoji kanalizacija. I narod se guši u smradu. E to su stvari koji su prioritet za Srpsku radikalnu stranku. Rešavanje problema običnog naroda koji te probleme svakodnevno svoje koži osjeća. Shodno tome, očekujem da ako imate vremena sutradan, da se posle 10 časova pojavite na pijaci, jel tako, Brenovačkoj. Sutra će doći lider Srpske radikalne stranke, profesor dr. Vojislav Šešelj. Da sa vama porazgovara. Danas je bio sprečen. Sinoć je isto imao želju, ali videli ste da je gostovao na Zrenjaninskoj televiziji. Sada smo bili zajedno pre ovog dolaska mog na nekim sastancima oko rješavanja ovih, kako ih zovu, bilborda. Pošto se on cenka, boljeg nisam video u životu da isenka, da za što jeftinije pare dobijemo. Ali moramo tako. Mi smo stranka kako narod živi, tako i stranka živi. Pa nemamo baš para za rasipanje. Ako imate vremena, dođite sutra i imat ćete priliku da postavite pitanja direktno predsjedniku stranke, da razgovarate, a ja zaista očekujem da ćemo se posle 5. marta videti ponovo ovde, ako budemo vlast, da rešavamo probleme, a opet vam drugu stvar obećavam. Ako budemo opozicija, svako ko bude odbornik u Skupštini grada, isto tako će morati ovde da dođe i da govori šta, da sa vama vidi šta su prioriteti i da zastupa vaše interese u Skupštini grada. Potpuno isto. Sa pobedom na izborima pobeđujete i vi i dobit ćete ono što vam je potrebno. Ako ne pobedimo na izborima, onda smo tu za vas da vas dostojno predstavljamo u Skupštini grada. Hvala vam što ste imali strpljenja i što bi rekli za radikalno bolji Beograd, jer Beograd to zaslužuje. Predsjedniku i kandidatu našem gospodinu Menjanu. Izvolite, ako imate pitanja, nekada postavite.